Selo Ćukovac, koje se nalazi nedaleko od Vranja, ima oko 1500 žitelja. Kao i u svakom selu, problema ima i u ovom mestu i meštani očekuju od nadležnih da im pomognu u njihovom rešavanju. Pa gorući problemi su to, prvo prioritet je put, onda imamo uličnu rasvetu, sa uličnom rasvetom problem i sa seoskom vodovodnom mrežom. Znači, pritisak je, ima problema tamo sa pucanjem creva. Sad imamo decu malu u školu, imamo bolesne ljude koji kad tamo dođe taj potok dole od nekih 120 metara, tu je najveći problem. Put je neprohodan, znači ne može da se prođe. Tu je obavešteni, znači, naše rukovodstvo što se tiče grada Vranja. Ja se nadam da bi u skorije vreme mogli nešto da preduzmemo stvar u svoje ruke. Direktni kontakti sa građanima i osluškivanje njihovih problema je prioritet u radu. Želimo da budemo stalno u kontaktu sa ljudima kako u gradu, tako i u selima i to je ono što je tokom prethodne 4 godine prepoznato kroz naš rad, rekao je nakon razgovora sa meštanima poslanik Bulatović. Mi smo ovim problemima razgovarali sa ljudima i pre uvođenja vanrednog stanja, koje nas je to iz objektivnih razloga sprečilo da deo problema koji su i danas prisutni ne budu rešeni, ali dobro, danas smo se dogovorili da ćemo to što njih opterećuje uskoro rešiti. Dugujemo informaciju ljudima vezano za asfaltiranje dela puta u ovom naselju, tako da ono što nam je bila ideja to je da dođemo, znači da sa ljudima na licu mesta porazgovaramo i da im kažemo šta je to što je realno da bude urađeno, da budu urađeno odmah ili da budu urađeno u nekom narednom periodu. Jer znate kako, kad je u pitanju, eto, možda, kao što je pomoćnik rekao, onaj problem sa potokom dole, onda je tu neka procedura mora da se ispoštuje jer je vlasništvo bilo na Srbija vode, pa je sad problem ide prema katastru, ali mi ćemo pokušati da ubrzamo sve te procedure i da ljudima što pre rešimo taj problem koji je zaista vrlo, vrlo ozbiljan. Pre svega za njih, a na kraju za sve nas koji želimo da budemo odgovorni. Što se tiče javnog preduzeća Vodovod, mi smo ovde već radili, izvodili neke intervencije na vodovodnoj mreži. Sada smo se dogovorili sa meštanima da kompletnu rekonstrukciju 800 metara vodovodne mreže uradimo i mi ćemo već sledeće nedelje krenuti u realizaciju tog dogovora koji imamo sa meštanima i mislim da ovi meštani zaslužuju da im se reše ti pritisci koji su problematični i mi ćemo svakako to u kratkom roku uraditi. Osnovni problem žitelja Ćukovca je izlivanje potoka, što izaziva ogromne probleme ljudima koji tu žive. U toku je preparcelacija ove parcele na grad Vranje i onda će da izađu na najverovatnije inženjeri koji će dati rešenje za taj problem i onda nastaju radovi. Drugi problem koji su naveli u našem razgovoru, to su sirična mesta, jer imali su oni drvene bandere koje dugo godine već su iskrivljene i sad smo se dogovorili, pošto je bila i vanredna situacija, nisu radile operativne snage za zamenu sirice i bandera, onda smo se dogovorili da u ponedjeljak, utorak, najkasnije zamenimo te bandere da bi mogli ljudi da koriste kao što i treba. Pre vanrednog stanja obilazili smo mnoga sela i mesne zajednice i vrlo dobro smo upoznati sa onim što muči građane i šta će biti naš zadatak u narednom periodu, rekao je Bulatović nakon sastanka sa Ćukovčanima.